Bjeli od Rađe Skrbića. Bake, Bujo Hrvačić, Bjeli, Radomir, Rađe Skrbić. Ima više pobjeda, neko činje moje vodnice, izgubi borbu, ali nije ide meni. Para se po prvi puta došao na točiće, zboru na stavljanje u teškoj kontrolu. Kumane, šta ti misliš, pita gledovačan. Gledaj gorbe, gledaj gorbe, šta će bati rado? Pobjedi Mujo Hrvačić, što je pozdrav. Jak je Mujo Hrvačić. Sveto pozdrav da mi jedin pozdrav. Mujo, čuješ je ovo Mujo. Mujo ima prijatelja dosta onave iz Republike Srpske. Ima dosta svojih fanova.